Dobar dan. Često od drugih čujem da je matematika teška, a svaki matematičar će reći da je matematika lepa. Matematika je nastala iz ljudske potrebe i želje da opišemo stvari oko sebe i utvrdimo kako sve funkcioniše, da nađemo zakonitosti, da olakšamo svakodnevni život. Matematika je nauka koja je sastavljena od više celina, kao što je naša planeta sastavljena od više kontinenata i svaki ima neku svoju draž. I kao što je Anglin rekao, matematika nije pažljiv hod po utabanim stazama, već putovanje kroz nepoznate divljine, gde se istraživači ponekad i izgube.